Dobro večer, moje ime je Vojislav Stevanović, gledate emisiju Da razumemo. Večeras razgovaramo o ekonomiji, pre svega o tome šta nas čeka i da li će to da bude novo stezanje kaiša. Gost N1 je Vlada Vučković, ekonomista, nekadašnji član Fiskalnog saveta i aktualni predavač na Mokrogorskoj poslovnoj školi. Dobro večer, gospodine Vučkoviću, hvala vam što gostujete za N1. Pa evo, za početak imamo i nagoveštaj štednje MMF delegacije u Beogradu. Najavljeno da će biti sklopljen stand-by aranžman, a on podrazumeva u odnosu na ove prethodne aranžmane malo i neka strožija pravila, čak i rečeno danas u saopštenju nakon pre sastanka sa predsednikom, da je, pa citirat ću, su predstavnici MMF-a insistirali na strožijoj monetarnoj fiskalnoj politici i u skladu s tim predložili adekvatne mere. Šta bi mogle budu te mere? Obično ljudi u fondu gledaju najveće rashode, plate i penzije, to već znamo iz iskustva od pre nekoliko godina, zatim i druge javne rashode, i pretpostavljam da će se priča voditi i da se vodi i privodi kraj upravo na tom planu. Naš plan za porast plata i penzija za sledeću godinu je već poznat i kako sad stvari stoje, to bi moglo da bude i dogovoreno sa MMF-om, jer ne primećuju se neka veća iskakanja, ne zbog toga što su povećanja plata u javnom sektoru i penzija mala, već zato što je inflacija prilično visoka i onda se to tu negde sustiže. Pretpostavljam da će fond insistirati na nekim starim stvarima, da se javne investicije, kapitalne investicije bolje prate, da se vidi ta cost-benefit analiza, da li je nešto zaista isplativo, pa da se i finansira iz budžeta. Socijalna politika je takođe već dugo na tapetu, državna preduzeća koja jedu praktično budžetski novac. Verujem da će se tu lomiti koplja, ajde tako da kažem. Kad kažete plate i penzije neće dirati zato što ih inflacija već nekako dostigla, praktično to znači da sledeće godine nekog realnog rasta i neće biti velikog. Ispada tako. Kada je preodređenog vremena objavljen taj plan za povećanje penzije u dva navrata krajem ove i početkom sledeće godine i plata u državnom sektoru, to su izgledala zaista velika povećanja i da budžet to neće moći da izdrži. Međutim, inflacija povećava te nominalne veličine, taj bruto domaći proizvod iz koga se u suštini i finansiraju državni rashodi, tako da sada to dolazi u određenu meru, u određenu srazmeru, i u tom smislu da, jesu to nezanemarljiva povećanja, ali ispostavlja se da će inflacija to povesti i da realno nećemo nešto dobiti. Znam da bi ljudi više voleli, naročito oni koji su vezani za budžet, da i realno budu na dobitku, ali ovako ishod je sa stanovišta interesa društva zaista i najbolji. Jer privatni sektor je taj koji ima i imaće probleme, on je taj koji puni budžet i ne bi trebalo javni sektor da bude povlašćeniji. E sada, i taj privatni sektor očekuje od one druge strane budžeta prihodne da malo budu lavavija, da ne zateže toliko, da očekuje niže poreze. Je li moguće da u narednoj godini, s obzirom na krizu, na stanje našeg budžeta, stanje javnih financija, obaveze koje smo preuzeli, budu manji, bar u nekoj meri, ili porezi, ili doprinosi? Pominje se i onaj scenarij kao što je u Crnoj Gori, da se oslobodi deo doprinosa, takođe privrednici dobrim delom traže i da se neoporezivi deo plata podigne do nivoa minimalca. Može li to nešto se uraditi? Prave štete što prethodnih nekoliko dobrih budžetskih godina, pre korona, 2015. do te neke 2020. godine, nisu iskorišćene za veće rasterećenje privatnog sektora i sve ovo o čemu vi pričate, da se smanje ti nameti na rad. Nažalost, tada se država opredelila za veću podršku javnom sektoru, a onda nije ostalo i za privatni sektor. Za sledeću godinu teško je zaista očekivati neke velike promene. To jednostavno nije realno, niti bi bilo dobro u potpuno neizvesnoj godini, verovatno jednoj godini krize. Nije ni preporučljivo da se prave neke krupne gimnastike. Moguće je da će se ići na neka mala smanjenja prihoda. Inflacija je naduvala i te prihode, tako da moguće da će da se napravi neki mali prostor, ali bojim se da će to biti
kako se kaže, kozmetičke promene, da će to više biti da se kaže, evo, izašli smo u susret malo i privatnom sektoru, nego što će biti opipljivo. Stand-by aranžman obično traje nekoliko godina, tako 3 godine. Da, obično do 3 godine. 3 godine, ako pristanu, ako se dogovore jedna i druga strana na ove povećanja koje smo malo čas rekli da bi moglo da budu, jel te, šta se dešava onda narednih godina? Koliko bi trebalo uz taj aranžman očekivati da će pre svega penzije, pa onda i državne plate iz budžeta da rastu? Da. To je teško reći. Dobro je imati MMF, jer on upravo tokom aranžmana, dakle sledeće 2-3 godine, bit će ovde i pratit će šta se dešava i kako se ove glavne poluge pomeraju i ta povećanja plata i penzija. I zato je dobro imati MMF. Kolika će ta procentualna povećanja biti, sad je teško reći, jer ne znamo kakvi će biti parametri na terenu. Ali suštinski, recimo, odnosno na rast cena, na neku inflaciju, da li se može očekivati više ili u toj meri? Ako sledeća godina bude umereno dobra, verovatno se može očekivati nešto veći rast od realnog rasta BDP-a, da to bude 5-6%, recimo, sada je ovo bukvalno nagađanje, da bi čisto ljudi stekli utisak o kom redu veličina se radi. To je jedan scenarij, ne isključujemo ni bolje ni lošije za građane, ali treba reći zaista da svi treba da shvatimo da su teška vremena i da ide ta neizvesna godina. Znam da je to pomalo već i otrcano, da se stalno o tome priča, o nekoj krizi, ali ne bi bilo dobro da apetiti rastu, da imamo političke turbulencije na tom planu, da onda vlada izlazi u susret i da daje šakom i kapom da bi smirila socijalne probleme. Sve ovo dosta podsjeća na 2008. 2009. godinu, to su godine prethodne krize, kada smo mi baš zbog populističke politike i povećanja prekomernog tih osnovnih rashoda imali velike probleme u godinama koje su sledile i onda i neizbežno smanjenje plata i penzija. A kad kažete građanima mora da prihvate da sledi neko teže, šta to praktično znači? Gde će oni morati da štede? Je li to, ajte da budemo što konkretnije već? Da, za sada se ne govori o štednji. Obično kada se šalju poruke ovakve vrste pa se poziva na neku opreznost, možda javnost, i dobro što me to pitate, shvata da treba smanjivati plate, penzije ili zamrzavati ih. Ne, ne govori se o tome. Mi smo još uvek u takvoj budžetskoj i uopšte ekonomskoj situaciji da ne moramo da pričamo o tome, već da pričamo o odmerenom povećanju plata u javnom sektoru i penzija, a nadamo se da će i privatni sektor to moći, bar nešto da prati inflaciju. Tako da, bolje imati takav jedan scenario pažljivog upravljanja javnim finansijama, nego da kasnije govorimo o nekom zamrzavanju ili, ne daj Bože, smanjenju. Dakle, u tom smislu štednja. Nema rasipanja, nego polako da se vidi kako će situacija razvijati. U tom smislu da ljudi, pre svega u javnom sektoru, budu strpljivi, da budu zadovoljni s nekoliko procenata povećanja svojih prinadležnosti i da u tom smislu štede, da nemaju velike očekivanja. A kada to svedemo na neke kućne budžete, s obzirom na to da vidimo šta sve poskupljuje, kako će se živeti u budućnosti? Šta je to čega će se ljudi zaista u svakodnevici odricati najviše? Pa i da, to jeste problem, zato i kažemo da su krizna vremena, ta inflacija na koju smo i mi, da moramo da priznamo, zaboravili u prethodnih 10 godina, možda malo manje, vratila se na velika vrata u čitavom svetu i svi to vidimo. I kada pričamo o nekoj krizi, zapravo najviše, možda i jedino vidimo u trgovinama kada vidimo cene onoga što kupujemo. I sad mi možemo da pričamo o tome, da dajemo neke savete, ali obrni okreni, to na kraju prilično bez veze zvuči, jer ljudi koji troše sami znaju šta mogu i koliko mogu. Da malo menjaju svoje navike, da probaju da malo racionalnije gledaju da li im toliko nečega treba ili ne. To ljudi sami znaju i, kažem, malo nije ni ukusno da mi sada... Pa nije izgodno čuti, recimo, savjet od nekog ko malo dublje zna da li je vreme za uzimanje nekih kredita, za neke dugoročne investicije. To su, da, druga pitanja. To je, recimo, je li sada vreme da se kupi nekretnina, kupi auto ili uzme nešto
Da. Sada kamatne stope skaču i po svoj prilici taj trend će da se nastavi, opet niko ne zna koliko, ali ljudi koji imaju kredite ili misle da uzmu, dobro to prate, ove varijabilne kamatne stope koje zavise od toga šta rade centralne banke u svetu, pokazuju rast već od nekoliko procenata i ta dešavanja u svetu ukazuju na to da će to da se nastavi možda do polovine sledeće godine. Iako sve to nije definitivno jasno. Tako da u tom smislu bila su bolja vremena pre par godina ili sve do ove aktuelne krize za uzimanje kredita, ali da budemo iskreni na duži rok, ako pričamo o stambenim kreditima 20-30 godina, ti ciklusi su prirodni, doći će i novi pad kamatnih stopa i novi rast kamatnih stopa i svakako prvi savjet je da ljudi ne uzimaju kredit ako im je sada pri ovim uslovima račun na granici i ne mogu da izdrže 10, 20, 50 ili čak 100 evra većeg kredita. Dakle, to treba imati u vidu. S druge strane, znate, i cene stanova skakale su, skaču i dalje. Pitanje je do kada će to da se zaustavi. Tako da, ako smo savjetovali nekog pre 2-3 godine, nemoj da uzimaš kredit jer će doći vreme viših kamatnih stopa, moguće da je on i izgubio, zato što džabe štedeo kada su stanovi još poskupeli. Tako da, svi ti savjeti zaista treba biti onako tu pažljiv. Meni je jedan komšija pre neki dan rekao, hvala komšija što si mi rekao da uzmem kredit sa fiksnom kamatnom stopom pre određenog vremena. Ja se i ne sećam toga jer ja uvek kada pričam o tome ističem dobre i loše strane. Dakle, da, u ovom trenutku fiksna kamatna stopa izgleda kao dobro rešenje, ali znamo svi da je malo ili uopšte nema kredita dužih stambenih sa fiksnom kamatnom stopom. Da. Da se vratimo na državne finansije. Stoji i u oba saopštenja koje smo do sada videli nakon sastanka MMF-a i posle onog sa premijerkom i danas sa predsednikom, da je energetika to što najviše opterećuje Srbiju. Pa sad, dve stvari me tu zanimaju. Prvo, ta energetska situacija u svetu, hoćemo li mi imati para da priuštimo dalje eventualno poskupljenja energenata koji su potrebni Srbiji, a druga stvar koju bih volao kasnije da se osvrnemo jeste priča o elektroprivredi Srbije. Vi dok ste bili član Fiskalnog saveta, non stop je bilo to upozorenje u svim izveštajima, na svim konferencijama da je to tempirana bomba, pa smo onda dobijali poruke da je to preterivanje, a evo sad izgleda da smo videli da ta bomba čini se, pa ajde, neću reći, možda je eksplodirao, ali možda je procureo. Da. Po onoj narodnoj nijedno zlo ne ide samo, tako si kod nas stalno to dešava i onda kad su vremena dobra i ukazujete na neke rizike, ispeda da širite defetizam i da evo šta su se sad opet setili, ali na kraju po pravilu sve to dođe na naplatu. Tako da ta dva zla su se i ova dva vaša pitanja kod nas baš spojila krajem prethodne i u ovoj godini, da mi imamo lošu domaću energetsku situaciju nevezano od sveta, a da kao za inat i u svetu imamo probleme koje dovode do skoka cene energenata i onda se sve to akumuliralo i postaje baš loše. Po pravilu govorimo o nekim milijardama evra i 2008. 2009. godine smo pričali o tome da je Srbijagas koštao Srbiju milijardu evra, da su banke tada koštale milijardu evra, budžet. Sada ponovo govorimo o milijardi, čak i više para. Možemo proceniti grubo da će kraj 2021. 2022. i neka naredna godina u tom energetskom smislu nametnuti račun od 2 milijarde evra Srbiji, račun koji dobrim delom nije morao da se desi. Kažem dobrim delom jer tu je stvar računice. To nepodnošljivo stanje koje smo imali pre svega u EPS-u se produbljivalo godinama. Već od 2011. počeo blagi pad struje. Dakle, to nije od juče, to traje desetak godina, da bi kulminirao prošle godine kada je samo za jednu godinu dodatnih 20% se sunovratila proizvodnja
struje i to nije neki sticaj okolnosti, to su sistemski problemi i to dolazi na naplatu. Sa gasom je slična stvar, nije dovoljno investirano i na vreme izgrađeno to skladište gasa, dakle tu postoji strukturni problem, a onda se na to nadovezuje populistička politika prodaje gasa po nižim cenama od cene po kojoj se gas kupio, isto kao što smo imali u prošloj krizi. Tako da je malo i deprimirajuće da se stvari kod nas vrte u krug i da se nisu rešavale. Fiskalni savet ima izvanredan i skorašnji novi izveštaj gde je obnovio tu analizu EPS-a i gde ima i novih podataka i preporuka, ali gde se vidi da mnoge preporuke koje su godinama poznate, da se ništa na tome nije radi. Ponovo se obnavljaju praktično iste stvari pišu. Koliko bi trebalo vremena sada kada bi krenuo odmah? Mora da se krene, to je prva stvar, a druga je da treba mnogo vremena. Vi kad vidite listu tih problema i mogućih rešenja, vidite da to ne može odjedan put da se radi. Neke stvari su moguće na kraći rok, kao što je neko eventualno novo povećanje cene električne energije. Vidjet ćemo šta će MMF da kaže na tu temu. Kontrola broja zaposlenih i kontrola zarada u EPS-u, bolja sistematizacija, više inženjera, manje administrativnog osoblja, kontrola ne malog broja zaposlenih na Kosovu, jer tu je potpuno izgubljena priča u smislu da se ne zna ko pije, ko plaća u tom sistemu EPS-a. A onda dolazimo na teren i onoga zašto treba veći trud i duže vreme, ta električna brojila, ta smanjenje gubitaka u prenosu električne energije, suzbijanje krađe struje i konačno upravljanje infrastrukturom u energetskom sistemu. To su projekti koji moraju da krenu, traju više godina, ali nećemo ništa rešiti ako ne krenemo. A je li dobro po vama rešenje da se angažuje inostrani konsultant, kao što je ova Norveška kuća? Ja ne znam, nisam dovoljno u toj priči, ali mi ne izgleda loše gledajući sa strane, da li domaći, da li strani. Ako treba da se plati neki savet, zaista neke struke iz ove oblasti, mi populistički možemo da kažemo to nam ne treba, to je rasipanje novca, ali ako se uradi neka dobra analiza koja će imati operativne preporuke, to je onda kap u moru mogućih ušteda i takav plan bilo ko da radi treba podržati. Kao što je Fiskalni savet u domenu svojih mogućnosti dao sasvim dobru analizu, sada verovatno u oblasti energetike treba ići dalje i imati konkretne stvari. Ali primećujete kontinuitet, niste više u Fiskalnom savetu, ali kontinuitet odnosa vlasti prema Fiskalnom savetu. Kad god su u Skupštini na odborima izveštaj, konstantno je to pre svega od poslanika Arsića, te neke primetbe, reći ću pa čak i zajedljive dosta, ali ima tu uspona i padova, ali da, u pravu ste, postoji jedna konstanta da se s vremena na vreme javljaju ti neki napadi. Ali dobra stvar u tome je što su to javne stvari. Dakle, Fiskalni savet se kao institucija, čini mi se, sada mogu već da pričam s jedne distance, dobro izgradila i ima kredibilitet, ugled u javnosti i ako je nešto dobro u celoj toj priči, onda što su te zamerke, kritike javne, da svi mogu da čuju i da vide i da se onda i odgovori na njih. To ne boli puno, jer po pravilu te kritike nisu stručne prirode, nego onako šamara se redom sa nekog možda ideološkog stanovišta, a onda to, kažem, nije problematično da se odgovori i u krajnjoj liniji nije ništa strašno. Je biste vi savjetovali da se ranije sklopi ovakav aranžman sa MMF-om? Pa da, sada kao da se iznenađujem otkud aranžman sa MMF-om. Prvo, to je dobra stvar. Drugo, kad se malo razmisliš zašto to nismo uradili ranije. Mi smo u koroni jednu šansu izgubili da uzmemo novac od MMF-a koji su neke zemlje iz okruženja uzele i to je proglašavano pobedom, uspehom i zaista da je sreće da nam MMF ne treba, da smo mi toliko disciplinovani i da imamo toliko dobro stanje, da nam ne treba tutor.
To bi bilo dobro. Međutim, ako je već tako i konstantno imamo potrebu za novcem i savjetima, onda je trebalo prvo u koroni uzeti taj novac od MMF-a. Dalje, tokom ove godine, evo sad smo na kraju 2022. analize su pokazivale da će biti nezgodno vreme, da će biti potreban novi novac i za ovu i za sledeću godinu. I onda je trebalo i ranije početi pregovore sa MMF-om. Evo danas sam bacio pogled na podatke. Ta osnovna stopa, kamatna stopa MMF-a koja učestvuje u kreiranju troškova, danas je 2,5%, a pre 6 meseci samo, u maju, je bila 0,5. Dakle, i ta kamatna stopa prema svoj konstrukciji, prema svojoj definiciji, raste sa ovim drugim kamatnim stopama. Tako da se mi zadužujemo, ako poredimo te dve vremenske tačke, za 2% poena skuplje, u zavisnosti od toga koliko će da iznosi kredit, kolika je njegova ročnost, to će sigurno biti nekoliko desetina miliona evra većih davanja iz budžeta za kamate nego što bi moralo da bude. Može se reći da je to neka i cena za to što možda nismo imali vladu i što nismo mogli u prethodnih nekoliko meseci da onako sednemo, vidimo kako stoje stvari, jer se znalo da će kamatne stope da rastu, ako već novac potreban, što pre trebalo ići u aranžman. Napravit ćemo kratku stanku u našem razgovoru da pogledamo prilog moje koleginice Emine Kovačević o dosadašnjim relacijama Srbije i Međunarodnog monetarnog fonda. Od kada je 2000. tadašnja Savezna Republika Jugoslavija posle osmogodišnje pauze vraćena u Međunarodni monetarni fond. Zgrada Narodne banke u ulici Kralja Petra postala je poprište čestih susreta ovdašnjih guvernera i ministara financija sa svetskim finansijskim policajcima, kako su neretko u medijima u Srbiji nazivani članovi delegacija MMF-a. Ja imam već 12 godina iskustva u radu sa MMF-om. Ja verujem da ćemo u narednom periodu napraviti jedan solidan sporazum za Srbiju sa njima. Nizali su se sporazumi sa MMF-om. Posle 2000. kada je Jugoslaviji odobrena hitna postkonfliktna pomoć za ekonomsku stabilizaciju, 2001. zaključen je i prvi stand-by aranžman. Usledio je trogodišnji aranžman za produženo finansiranje, čije zaključivanje je omogućilo i smanjivanje, a potom i otpisivanje dela duga poveriocima Pariskog kluba. Potom je usledila pauza koja je trajala sve do početka globalne finansijske krize, kada Srbija ponovo u pomoć zove MMF. Srbija je sa naše tačke gledišta jedna od najranjivijih zemalja u regionu. Srbija bez ovako ozbiljnog smanjenja potrošnje ne bi bila u stanju da sama pokrije budžetski deficit i finansira isplatu penzija, zarada. Zato Srbija 2009. pa ponovo 2011. sklapa nove stand-by aranžmane sa MMF-om. Prvi je okončan uspešno, drugi nije, zbog toga što se vlada Mirka Cvetkovića nije pridržavala dogovorenih fiskalnih pravila. Aranžman je zamrznut 2012. uoči izbora, a MMF je u Srbiji postao simbol nepopularnog stezanja kaiša. Hoćemo li mi podeliti odgovornost ili ćemo problem rešavati samo tako što ćemo stezati kaiš građanima? Mi nemamo gde više da ga stežemo. Jer prosečne plate i penzije su toliko niske da više tu efekta nema. Ispostavit će se ipak da je prostora za dodatno stezanje kaiša ipak bilo. Ma koliko male plate i penzije, uskoro će biti još manje. Jer dve godine kasnije, novi premijer građanima daje obećanje potpuno suprotno Dačićevom. Da se steže kaiš mora, smanjujemo plate i penzije. Mi bismo mogli da nastavimo ovako još godinama. I nije istina da bismo odmah propali. Trajalo bi to propadanje. Ali ja neću da to propadanje traje. Hoću da to propadanje zaustavimo. Obično se predstavljaju ljudi iz MMF-a kao nekakva strašila i veštice. Ja mislim da nam je mnogo pomogao u upravljanju programa. Kao podrška dogovorenom programu štednje, Srbije u februaru 2015. odobren novi stand-by aranžman. Zaključen na 3 godine iz predostrožnosti bez namere da se povlači novac. Uspešno je okončan 2018. godine i to je poslednji stand-by aranžman koji je Srbija zaključila sa tom međunarodnom finansijskom institucijom. Nakon toga, Srbije je 2 puta odobren instrument za koordinaciju politika, koji je savjetodavnog karaktera i ne podrazumeva finansijska sredstva. Prvi put 2018. na 30 meseci i drugi put u junu prošle godine, takođe na 30 meseci.
Celokupan set reformi kroz koji smo prošli u proteklih 7-8 godina, prošli smo zajedno sa Međunarodnim monetarnim fondom. Dakle, mnogo su nam pomogli kada je taj reformski paket bio u pitanju, mnogo nam pomažu jer daju kredibilitet svemu onome što radimo, smanjuju na kraju krajeva i rizik ulaganja u našu zemlju i zato hoćemo da nastavimo aranžman sa Međunarodnim monetarnim fondom. Pa pre nego što je okončan, odobren joj savetodavni instrument za koordinaciju politika, Srbija ulazi u pregovore o stand-by aranžmanu koji podrazumeva i finansijsku podršku. Razgovaramo o tome kako eventualno možemo da iskoristimo i finansijsku podršku Međunarodnog monetarnog fonda, opet po mnogo povoljnijim uslovima nego što je to međunarodno tržište kapitala. I sad mi recite, a ko to ne bi uradio? Dakle, zašto bi uzimali nešto što je skupo, ako možemo da uzemo nešto što je jeftinije, da budemo spremni ako se najgori scenario desi? Kako najgori scenario izgleda u brojkama, sigurno su izračunali i ministar financija i MMF. Samo građanima ta računica još nije poznata. Emina Kovačević, N1, Beograd. Dakle, videli smo kako je to izgledalo prethodnih godina i šta se najavljuje za ovu godinu. Ono što mene interesuje jeste zbog čega delegacija MMF-a stalno ide kod predsednika? Dobro pitanje. Oni obilaze zaista različite institucije, instance u Srbiji kada dođu ovde, tako da gde god mogu nešto da saznaju ili ako neko ima snagu da upravlja nekim procesima, oni odlaze, ne bave se politikom. Tako da pretpostavljam da je odgovor na ovo vaše pitanje ovaj drugi deo. A ako je predsednik adresa koja može da garantuje da će nešto da se sprovede, onda verovatno zbog toga se ide tamo. Pitam vas zbog ovoga, asociramo što ministar Mali kaže da eto, sve to ima simbolički neki značaj, znači taj sam odlazak od njega ima simbolički značaj da ko zapravo vodi javne financije. Da. Je li to pravo mesto za vođenje javnih financija, ako sve mora da se aminuje kod predsednika? Da, aranžman sa MMF-om zaista pokriva mnogo oblasti, mnogo stvari. Dakle, budžet je jedna od tih, monetarna politika, ali one strukturne reforme koje nijedno ministarstvo samo ne može da sprovede, nego gde vlada treba da koordinira i da upravlja čitavim procesom, tu treba neko telo koje je iznad pojedinačnih ministarstava. Pa zašto ne ministarstvo financije? Ministarstvo financije je jedan od učesnika u tom procesu. Ali ako je neki krupni infrastrukturni projekat, gde je, ne znam, ministarstvo infrastrukture, onda je tu potrebna ta koordinacija. Ako je reč o reformi zarada u javnom sektoru, to onda kači sve oblasti. I to bi vlada trebalo u ovom našem sistemu kakav je da rešava, ali očigledno da se ta neka naša praksa izmeštanja tih nadležnosti ka predsedniku i u ovom slučaju vidi. I koliko je to sada za neku stabilnost javnih finansija, da kažem, dobro ili loše, ako mi znamo da je jedan čovek koji, ma koliko veruje da se razume u sve, ipak ne može, jel te, se bavi i time i ima toliki autoritet da može da donese, ja pretpostavljam da on ima autoritet da može da preseče da ili ne, da sklopimo sporazum. Da li da ga sklopimo sada ili pre 6 meseci, po 0,5 ili po 2,5? Da. Ovde iz ekonomskog ugla gledano potrebno da postoje autoritet. Dakle, neko ko će da garantuje da naročito kada su neke teže stvari, reformske stvari za sprovođenje, neko ko će da garantuje. Dakle, iz ugla ekonomije treba da postoji neko ko će da kaže ovo može, ovo neće moći i da bude garancija da će takve stvari da idu. E sad, iz političkog ugla, koja je to adresa, to je već drugo pitanje. Dobro. Da li su zajmovi neophodni i sledeće godine? Evo, ja sam gledao na upravi za javni dug, stoji da ćemo mi sledeće godine morati da plaćujemo blizu 6 milijardi. Da, ne znam konkretno taj podatak. Da, pa ta brojka negde se vrti u budžetu svake godine i kada ljudi pitaju, ja opet smo se zadužili, ne znam, milijardu od ARA, pa ne znam koliko od MMF-a, šta će nam to, zašto? To su sve realizacije planova koje postoje u budžetu. A budžet se donosi krajem godine za sledeću godinu. Tako da krajem ove godine će biti poznato kolike su
potrebe za vraćanje starih dugova, za finansiranje novog deficita i kažem uvek je u budžetu to tih 5-6 milijardi, moguće da se to gađa s ovom brojkom i ne treba da nas iznenađuje. Zato se na vreme misli, zato pričamo o tome da se budžet drži pod kontrolom kako ne bismo generisali nova zaduživanja u budućnosti. A kako... Kako to da nama u apsolutnim iznosima dug stalno raste, evo sad smo dostigli prvog ovog meseca, jel te, to je danas, je 32 i više od 32 milijarde, a odnos prema BDP-u nikako da nas zabrine. I sad koliko god mi novih milijardi da zadužimo, uvek nekako taj relativni odnos deluje uspešno. Nama BDP toliko mnogo raste, pa sada... Pa je, to je ovaj deo priče gde ekonomisti sad možda krenu da komplikuju stvari. Možda jednostavno se objasni? Pa, jako teško u jednoj rečenici. Može jednostavno, ali treba nekoliko rečenica. Da, ove godine je bruto domaći proizvod naduvan i zbog inflacije. Dakle, imat ćemo neki realni rast, ali inflacija po definiciji, dakle, sve ono što se plaća u trgovinama, to doprinosi i tom nominalnom BDP-u. Pa, kada imamo fiksni devizni kurs, onda i u evrima taj bruto domaći proizvod zaista veliki i raste. I onda kada javni dug raste u evrima, to ne izgleda toliko strašno jer i BDP raste i onda njihov količnik čak će verovatno u ovoj godini i da se smanji. Evo to balon? Pa, može da bude. Jer inflacija, sad će ovo malo zvučati i surovo, ali u tom nekom budžetskom smislu, donosi sreću budžetu u kratkom vremenskom periodu. Da građani ne bi stekli pogrešan utisak da inflacija dobra stvar i da donosi sreću, vidi se, evo, iz ove priče, da u budžetskom smislu ona popravlja stanje, puni budžet, ali to kratko traje, jer može da se desi da i realna potrošnja krene da pada, da se smanjuje i da onda i budžet bude u problemu. Tako da smo mi u tom sada periodu, ali ne bi bilo dobro da se nastavi visoka inflacija i čitava ova priča i u tom smislu to bi onda se ispostavilo da je bio malo. Tako da naš javni dug, da, raste u novcu i to treba imati u vidu, ali jeste jednako važno i važnije da li u odnosu na BDP i taj podatak nije alarmantan još uvek. Trebalo bi to da pada, trebalo bi da vodimo računa, ali ne možemo da kažemo da evo, samo što nije došla neka nova kriza i da smo zaista najgori i da će sve krenuti loše. Dobro, ćemo mi morati da vratimo sve te novce ili postoji mogućnost nekog eventualno kasnijeg otpisa, dela, duga, kao što je bilo ranije? Pa ne daj Bože da dođe do otpisa. Ne daj Bože, to bi onda bio znak da smo baš u lošoj situaciji, jer državama koje se otpisuje javni dug, to znači da nemaju drugi izlaz i da je u toj državi jaka privredna kriza, jaka finansijska kriza i to ne bi bio dobar znak. I oni koji kažu, ponekad se to može čuti, ne prečesto do duše, zašto bismo mi vraćali javni dug i to su pogrešne teze, to bi značilo neku izolaciju zemlji, to zaista... Javni dug mora da se plaća, samo treba da se vodi računa da se ne formira, a to je onda briga o budžetu i deficitu. Dobro. Da li su dobri dugovi koje uzimamo od Kine i od Emirata? Recimo, je li dobar dug koji smo uzeli sad od Emirata, kako nam je rečeno po jedan od... To jeste bio dobar. Dakle, kad se vidi da smo mi od njih uzeli, čini mi se, po 3% fiksno. Fiksno, to je baš vreme kada rastu ove kamatne stope i kada smo mi videli da na međunarodnom tržištu po 7% bismo se zadužili, tako da tom kreditu ne treba da gledamo zube. To je baš budžetski kredit za pokriće svih rashoda. Te pare nisu obojene. A s Kinom imamo infrastrukturne projekte. Tu naravno treba gledati i cenu i procese i da li je to transparentno, šta sve stoji u tim ugovorima, kakve obaveze preuzimamo. Ekonomisti će uvek reći da je najbolje da postoji konkurencija i na strani kredita, da mi vidimo ko šta koliko nudi pa da se odabere najpovoljnija varijanta. Ali ovo deo nekog procesa izgradnje odnosa sa i Zapadom i sa Istokom i očigledno da je to uzimanje kredita od Kine bilo povezano s tom pričom. Mislim da se malo preteruje, taj deo kredita
jeste da raste, ali on je 2-3 milijarde evra na taj ukupni dug od 32-3 milijarde, nije to glavni problem Srbije, kao što bi nekad ljudi mogli da... Ali imamo mi koristi tog kredita ako dolaze kineske firme, kineski radnici, on je skup u odnosu na neke druge kredite... To je jedan deo priče. Bilo bi dobro da naša operativa sve to radi, jer bi taj, kako se kaže, multiplikativni efekat, efekat na privrednu aktivnost bio veći. Ovako mi uzimamo pare, dužni smo, a naša operativa nije uposlena. Neki će reći da ne bismo ni bili u stanju da sprovedemo sve te krupne infrastrukturne projekte. Ja verujem da je tako, tako da uvek je to onako mač sa dve oštrice. Recimo, ako gledamo neki autoput ili železnicu, da nismo uzeli od Kineza, ne bi ni bilo pruge. Pa, može da se kaže tako, to je opet pitanje za građevinsku struku, da li je to baš tako. Dobro. Da li treba paziti na zaposlenost? Da li treba sada ići čak i na neke, kako biste vi možda nekad rekli u Fiskalnom savjetu, populističke mere i biti široke ruke, izdašan od budžetskog novca da bi se subvencijama bilo čini na koji način sačuvala radne mesta? Da, to je dobro pitanje. U koroni se pokazalo da su državne intervencije neophodne. Možemo ih nazvati subvencijama, jer dobrim delom su i bile subvencije. I tada nije bilo protivnika tih mera, osim za veličinu paketa i za onaj načelni problem da su pomoć dobijali svi, da je moglo s mnogo manje para da se uradi više. Ali to na stranu, dakle, subvencije su u kriznim vremenima normalna stvar i upravo zbog toga što ne znamo šta će biti sledeće godine i one tamo, bilo bi dobro da se budžet ne raspodeli baš svaki dinar od januara meseca, da mu se zna namena, već da se malo neke apetiti smanji, da se sačuva novac za ne daj Bože ako neka privredna nova kriza krene, da mogu da se sačuvaju radna mesta i da se pomogne privatni sektor. To je još jedan od razloga za brigu o budžetu. A na koji način da se pomogne sad, recimo, ako znamo to iskustvo iz korone i kako se pomagalo, kako bi sad trebalo to raditi da se efikasnije utroši taj novac koga nema obaveza? Da, dosta se o tome pričalo da to budu ciljane mere. A šta znači to ciljane mere? Pa to znači da Ministarstvo finansija i vlade imaju pred sobom spisak preduzeća i oblasti koje su stvarno pogođene. Da se vidi kome je to prihod pao, 20%, kome je možda povećan prihod. Dakle, to nije možda naivan problem kod nas, ta statistika često fali. A to ste ospitan, a to moguće kod nas izvodljivo? Ma moguće, kad su druge zemlje mogle, što ne bismo i mi. To su osnovne stvari, mogu ti podaci da se izvuku i onda da se kaže, evo, imamo kriterijume za dodelu pomoći, a ne da svi i bogati i siromašni dobijaju pomoć, to neko plaća, to su građani Srbije. A socijalne mere, kako na njih treba gledati, da li tu treba biti izdašan s obzirom na to da, evo, kad pogledamo opet neku strukturu inflacije, najviše rastu one stvari koje su... Koje pogađaju obične građane, kako se to kaže. Jeste, to je tačno. Prodavnica poskupela. Da. Stručnjaci za socijalnu politiku kažu da nam trebaju te famozne socijalne karte. Bilo je nešto reči o tome da se prave, evo, samo što nisu, da su gotove. Sad, ajde da vidimo da li je to baš tako. Fiskalni savjet je baš u ovoj analizi o kojoj bi se pokazao kako se ono čuveno smanje može dobiti više, u smislu da ako cene struje pogađaju siromašne građane, da se oni mogu identifikovati nekim promenama u metodologiji, načinu obuhvata i da zaista ti građani budu nagrađeni, da dobiju nižu cenu struje, a da ovi ostali koji mogu da plate, plaćaju neku normalniju, višu tržišnu cenu struje. Dakle, za mnoge stvari u Srbiji to su reformski procesi o kojima se mnogo priča, potrebna je dobra volja. Politička rešenost da se prizna da nisu svi jednaki. Nisu svi jednaki ovi koji su zaposleni u državnom sektoru. Kasne platni razredi. Kada ćemo da priznamo da na vrhu piramide treba da budu nosioci nekih ključnih funkcija, ispod njih lekari, prosveta i tako dalje, i da uravnilovka u tom delu nije dobra stvar. A što je kad govorite o toj političkoj rešenosti? To je ono što mene zanima. Da li
sad tako da kažem, ne postoji politička rešenost da se to uradi, ili postoji politička rešenost da se ne čačka mnogo, da sve ostane ovako kako je, da se ne bi talasalo? Pa izgleda da je ovo drugo, jer neko vreme mi možemo reći zaista je potrebno da struka da svoje predloge za rešavanje problema i da sačekate 6 meseci, godinu dana za krupne stvari. Ali prođe godina 2, 5, 10, a ništa se ne dešava, to znači onda da je pitanje te rešenosti. Kažem, pitanje zarada u javnom sektoru, socijalnih karti, pomoći kada dođe kriza, trebalo bi da se kaže, a očigledno to nije politički popularno, neko zaslužuje, neko ne zaslužuje pomoć, to je racionalno, to je ljudski ako hoćete, ali to se ne dešava i to jedino može da se tumači time što se računa tamo negde da bi to odnelo više političkih poena nego ova druga stvar za koju se iznova opredeljujemo, to daj svima i onda će biti manje. Helikopter manje. Pa, na neki način. Hoće ga biti u buduće sad kada dođe MMF? Pa mi to nismo ni imali. To je pogrešno korišćen izraz. To je kada centralna banka štampa novac šakom i kapom, nekada budžet daje. Tako da srećom mi nismo imali taj helikopter mani. Pa da, mi imamo stalno te oprečne ocene u budžetu ili kažemo situacija nikad bolja, novca ima, delit ćemo šakom i kapom, a onda posle 6 meseci se zadužujemo na sve strane, onda je javnost verovatno zbunjena i to nije dobro. Zato bih ja volio da tu budemo odmereni u tim svim ocenama. Sledi nam rebalans budžeta, to je pre svega zbog promene te vlade iz ministarstva. Da li tu može da se, da kažem, iskoristi ta prilika kad je rebalans i da se nešto što je ranije bilo namenjeno preusmjeri na neke druge stvari? Mislite da bi možda i trebalo? Teško, teško. Rebalans po pravilu služi da se priznaju stvari koje su se desile tokom godine. Evo, sad je već kraj godine. Dakle, rebalans će biti dobro čitati, čini mi se, iz jednog ugla, možda jednog jedinog ili dva ugla. To je da li će biti jasno prikazani troškovi koje smo imali za energetiku u ovoj godini. Moram ponovo da se vratim na onu prethodnu krizu iz 8. i 9. Mnoge stvari su tada gurane pod tepih. Knjižile su se takozvano ispod crte i to nije bilo dobro. Posle smo pod pritiskom MMF-a to menjali. Dakle, sada treba da priznamo u budžetu koliki je trošak energetike, da se to iskaže kao neko, da se kaže u toj dokumentaciji, a ne da bude da ovo je subvencija, ovo nije, da izgleda da je taj trošak. To je jedna stvar. Druga stvar je najavljena pomoć opet mladim ispod 30 godina. Tako je, 5.000. Da, 5.000 dinara. To nije dobro. Ta pomoć spada u oblast ovoga o čemu pričamo, daj svima jednako. Možda to nije preveliki budžetski trošak, ali tih nekoliko desetina miliona evra nije dobro baciti. Tako da te dve stvari ćemo pratiti u rebalansu. Hvala vam najlepše na večerašnjem razgovoru. Gost jedan bio je Vladimir Vučković, nekadašnji član Fiskalnog saveta. Ostanite u N1, sledi News Night, a u 10 sati i najnovije vesti. Prijetno večer!